pesma koja je najlepša od sa svih festivala Sunčanih skala jeste Crno pa se ne vidim. Definitivno te godine nije osvojila prvo mesto, ali i dan danas se peva pored mene Leontina, Leontina, ćao. I da li bi se složila da je to jedna od najlepših pesama sa Sunčanih skala uopšte? Pa jeste, ali nekako je praksa Sunčanih skala postala da ti prvo ne dobiješ ništa, a onda sledeće godine ti daju Prinčevu nagradu baš za tu pesmu, a kao ona koja je pobedila ne dobije Prinčevu nagradu. Znači malo se tu pobrkli lončići, ali prihvatam. Reci mi, večeras si se pojavila u kom svojstvu? Dobila sam nagradu kao autor teksta pesme Krila i naravno da podržim svoje kolege ovde na festivalu. Definitivno važiš ovih dana, što bih rekla, ajde, poslednjih godinu dana, da pišeš ekstra dobre tekstove za narodnjake. Pokazalo se kod Sanje Đorđević, da li? Samo kod Sanje, za sada samo kod Sanje. A da li je uskoro Saša Matić nešto? Saša Matić je da, već 12. jula je njegova promocija u Beogradu, pesme su već, čini mi se, puštene malo u etar, ali moja pesma će biti tek kad se bude desila promocija. A i jedna pesma za Lepu Vrenu takođe čeka da bude realizovana. Reci mi, uvek si onako dobro obučena, e sad, da li je to opterećenje kod pevača, konkretno kod tebe, da uvek moraš biti ono dobro stilizovana, jer jednostavno publika to očekuje te? Da, ja jedva čekam da se presvučem, ono ti kažem, pošto je jako nezgodno biti u ovakvoj gužvi, ne znam, ono doteran, našminkan, da ti se ne dopiješ šminka od reflektora, da su ti, ne znam, ispeglane haljine. Tako da mislim da pevačica mora da radi dosta na svom nekom vizualnom imidžu, ali ja na svu sreću, kažem ti, opet imam drugove i drugarice koje rade to za mene. I evo sad opet moram da pohvalim Irenu Grahovac, koju sam javno pohvalila na nastupu, koja je radila ovu haljinu. U roku od 2 sata smo napravile haljinu i izgleda super. E, ovako, i na kraju samo pitanje, pošto si poznata po ekstremnim baladama, da ih pišeš i da ih izvodiš, da li žena mora da bude ranjena, tužna i ustavljena da bi to izvela i napisala najbolje? Ne mora. Odmah ti otkrim tajnu, ne mora. Nekada je dovoljno da to možda preživiš davno, pa onda u nekim trenucima ili u čitanju neke rečenice, to može bude novinski članak, a može bude i neka jako dobra knjiga, ti se u stvari dotakneš onoga što si sam proživljavao pre ne znam koliko godina ili možda juče, ili onda sedneš i kao sročiš pesmu o tome. Znači, nebitan je sadašnji moment, možda to moment od pre 2 godine, ali takav je. I samo na kraju još jedno pitanje po tebi. Ko je treba da predstavlja ove godine, znači, se na pesmi Eurovizije? No, ne, apsolutno. Apsolutno? To se vidiš večeras, je tako. Pa vidim, to je u Crnoj Gori. To je u Srbiji, Crnoj Gori, da ti ispravim, mislim, da se, znaš, ono, ne zamaramo tim nekim političkim pričama, bilo, nije bilo, jeste, nije, ali definitivno, mi smo imali sjajne svoje predstavnike i Ognjena Radivojevića i Jelena Tomašević i Koktel Benza koja sam je radila numeru. Takođe su i Crnogorci imali dobre, i Andrijanu Božević i Bojana Marović, koliko sam opet ja radila numeru. Znaš, bilo bi nepravno sad kao autor kažem, ne, trebala moja pesma da pobedi, ali ne, zaista, negde su meni najbolje za Euroviziju upravo bile 3 prvoplasirane i kogod da nas je predstavljao zasluženo bi prošao kako treba i valjano, ali negde se u, no nemo ipak krije ta neka ono ozarenost i pozitivnost, znaš tu nije bilo nekih ono mučnih ono situacija, baš su bili ono super. Tijena, hvala ti puno. Hvala vam, čao. Ovu ženu što nisam pitao pre 2 meseca, ne znam, misli, sve smo pitali, pretresli Romana. Evo ovako, ovih dana snimila reklamu za Začin Mediteran, ili tako? Jeste, Mediteran Začin. E, pa u istoj haljenici. Nisam je vidjela, nisam koga? Vidjela reklamu. Nisi vidjela reklamu. Ne. A interesuje, snimala gaćice ponovo? Jo. Pa slikali te, ženo, nisi imala tamo. Gde? Sad kad si snimala. Majke ti. Nisi. Pa onda me nemoj pitati. E, slušaj me ovako. Ajde, šta se pojavila večeras ovdje? Znam da se prošle godine pobedila zbog toga jer si dodijela nekom nagradu, ono, i usput nešto otpevala. Ne, ja sam dobila jednu nagradu i naravno kao prošlogodišnji pobjednik. I to je nagrada za najbolji aranžman, tačnije Alek Aleksov koji radi aranžman, ali kao što sam već rekla na sceni, hvala i Aleku i naravno svim mojim autorima za Nikad i zauvijek. Znači i Marini Ducković i Željku Joksimoviću i eto, nadam se da će stvarno Nikad i zauvijek ostati
u svim srcima kao što će uvijek ostati u mom. Jer, Vanja, reci mi samo, internet sam jesi čula kompozicije koja će se izvesti treće večer ovdje na Kalniku? Da, nešto malo, nisam sve kompozicije čula. Nisam. Jel imaš favorita neki? Pa, nemam pojma, totalno sam neodređena, zato što treba stvarno da uzmem disko da ga preslušam. Mislim da će sutra već biti podijeljeni na pres konferenciji, tako da poslušat ću pa ću vidjeti. Koja je favorit? Onako, učinilo mi se da Nedok Radin ima dosta komercijalnu pjesmu. Pominji Herceg Novi tamo. Najemocionalnije, da. A Goran Karan ima mnogo dobru kompoziciju, ali čula sam večeras da je on već pobjedio s tom kompozicijom na Splitskom festivalu. Da, je tačno. Da, eto. Pa se ti pojaviš na Splitskom festivalu sa pesmom Niko ti za uvijek i još posao. I reci mi ovako, uskoro neki spotić bar što se tiče se ovog aktuelnog albuma. Par dana jedan novi remix za pjesmu Ubijedio si me sa albuma. Nikad nećeš za onu pesmu moju, ali dobro. Prva. Pa možda i hoću da vam negdje u septembru. Ako nam sponsor bude voda i dalje. A bravo. Tačno, tako onda ja biram. Jel je može? Eto suđe. Hvala ti puno. Hvala i vama, ćao. Mi smo se dobro proveli na ovom festivalu, a nadam se i naše kolege. Zato, do sljedeće emisije kada padnu maske, gledajte nas i očekujte nas, jer ide drugi deo sa Sunčanih skala. Prijetno i svako dobro!